sportski direktor koje, recimo ove. Ja se rekreativno vozim i došao sam na ovu trku čisto da se provozam zato što volim biciklizam i volim ekstremne sportove kao što je ovaj. Dobro, ali izgleda da baš nije sa kondicijom sve u redu, moramo da te šlepujemo sad. Pa dobro, to su čari biciklizma. Ja sam bio, takmičio sam se nekada davno pa sam malo iskusan i onda se malo pomažem uz auto, takozvano šlepanje. Dobro, jel ćeš celu trku voziti ili samo ovo do Novog Sada? Ovu etapu i sutra etapu do Topole, Novi Sad Topola. Pošto ovaj Lozničanin vedrog duha nije takmičar, već rekreativac, kazna neće stići ni njega ni nas, jer za ovakvo šlepanje sledi udar na džep bicikliste, ali i onog komu pomaže. Pritom, nestašnom takmičaru dodaju se i kaznene sekunde za koje on verovatno mnogo i ne mari, jer da je imao snage za bržu vožnju, kačenje za auto mu i ne bi bilo potrebno.